Joj, dosta mi ovih dijamanata u ovom Minecraftu, znači želim kobosto nešto da gradi, vidi vrata čovječe, šta je ovo? Ja mogu otvoriti, mogu. Sarina pećina, ne kopaj, šta? Jau, puno kobola. Ej, ko si ti? Jesi ti Sara? A, izvoli. Trebao bi koboston, da li možeš mi dati nešto kobostona? Moraš da mi daš nešto vredno za uzrat, ništa nije besplatno, ne. Pa ne znam, jel, imam dijamante, hoćeš dijamante? Ne, dijamante su dosadni, tako da neću dijamante, izvoli nazad. Ješ možda enchantane golden apples? Ma jok, što je jako skupo i vrijedno. Ne, treba mi to, bez vez. A hoćeš možda blok netherite? Pa to jeste cool i skupo, ali ne. Evo ti nazad tvoj netherite. Ne, sve to bezvredno. Pa nemam ništa da ti vrijedno dam. Imam jedino ovaj kaktus. O, mi daj, pa to mi je trebalo da ga stavim ovdje u saksiju. What? Joj, super, hvala ti puno. Evo ti tvoj stone, izvoli. U redu, bok.